Dobro veče, pozdrav. Pozdrav svima, dragi prijatelji. Evo nas u 14. danu letnjeg izazova od 21 dan. Znači, prešli smo više od polovine. Nadam se da vam se dopadaju zadaci. Za neke od tih zadataka ste mi javili da vam je ipak potrebno malo više vremena, tako da nije nikakav problem. Snimci su tu na mom YouTube kanalu. Kad god da vam je potreban podsjetnik, vi možete da se ponovo vratite, pogledate, preslušate, tako da nije nikakva žurba što se toga tiče. Tako da možete na miru lepo da radite i da se preslišavate, jer zaista ovi zadaci koje vam ja zadajem i nisu neki koji mogu onako da se prečešljaju olako, već zaista čovek mora debelo da sedne i porazmisli i da se zapravo stvarno pozabavi sobom ako hoće da napravi neku ključnu promenu. Večerašnja tema, odnosno tema ovog zadatka broj 14, jeste odlaganje, odnosno šta da radimo ako stalno nešto odlažemo. I svi mi smo se suočili sa time i svi mi se i dalje suočavamo sa time, zato što tamo gde smo najslabiji, tu najčešće odlažemo. Pa znamo i sami koliko puta čak i pravimo šale na temu počeću dijetu od ponedeljka, krenuću ovo i ovo da radim od srede, a onda kad se završi godišnji odmor i tako dalje i tako dalje. Znači, imamo uvek gomilu izgovora. Međutim, ono što je jako bitno znati jest da kad čovek nešto hoće i kad svu svoju snagu usmeri na to, pre svega misaono, kada bukvalno baci fokus na to što hoće, a svi izgovori koji su zapravo neka opravdanja, laži, argumenti i prosto nešto što nije potrebno, što ne podržava tu našu nameru i naš fokus, zapravo pada u vodu. Ono što je tu bitno jeste videti šta od tih izgovora jeste stvarna stvar, a šta je izmišljeno i šta je produkt nekih naših sumnji, strahova, projekcija u budućnost koja se još nije dogodila. Prema tome, bitno je prečešljati to da bismo imali jasnu sliku. Nekad zaista tu progovara i glas intuicije koji kaže čekaj, nije još trenutak, sačekaj malo, strpi se. Ili bolje uraditi ovo ili ono. Ali vrlo često su upravo to neki naši podsvesni obrasci koji nas sabotiraju. I negde nam je najteže da napravimo razliku zapravo između toga šta je naš glas intuicije, koji je zapravo ono istinsko vođstvo, i šta je ono što nam srce poručuje, a šta je to što su ti naši misaoni obrasci koji nas sputavaju i šta je ono što je laž u celoj toj priči. Prema tome, da bismo imali jasnu sliku u vezi sa tim, mi treba doslovno da napravimo spisak pre svega svih stvari koje smo odlučili da hoćemo da uradimo, da napravimo spisak šta je to što zaista želimo. Kad krenete da stavljate na spisak, ispostavi se da neke stvari zaista i ne želimo. A neke stvari odmah na tom spisku i procenimo da nam i nisu baš prioritet. I onda tako skidamo sloj po sloj, dolazimo do onoga što nam je stvarno bitno i na to bitno stavljamo fokus i onda lakše postižemo stvari, brže ih postižemo i naravno da smo posle toga zadovoljniji, ispunjeniji i pre svega da nam raste i neko samopouzdanje i zadovoljstvo. I onda dobijamo i motiv da nastavimo dalje i da još više radimo, trudimo se i napredujemo. Prema tome, hajde prvo da raščlanimo određene stvari, da stavite danas na spisak šta je to što dugo odlažete. Napravite spisak od nekih 5 ili 10 stvari. Znači, šta je to što dugo odlažete, što planirate, ali nikako da se nakanite da to počnete da radite i da to sprovodite u delo. I onda, kada napravite spisak tih stvari, napravite takođe i spisak svih izgovora, svih opravdanja, obrazloženja, objašnjenja i ostalih stvari koje negde sprečavaju
to ostvarenje. Znači, zbog čega to do sada niste uradili? Ok, ovo sam odlagao zbog toga i toga. Zašto? Koji je glavni razlog zbog čega to do sada niste uradili? I napravite što više izgovora, što vam više izgovora padne na pamet, to ćete više moći da prečešljavate i da vidite šta je tu zapravo realno, a šta nije. Mnoge stvari se tu nekad kose i sa našom finansijskom situacijom ili zaista sa nekim obavezama gde smo se negde obavezali, negde rešili da nam je to prioritet i onda bez potrebe razmišljamo o tim nekim drugim stvarima dok još nismo završili ove prethodne. Sve to nam pravi neku konfuziju u glavi. I kažem, kada ovako postavimo stvari, kada ih stavimo na papir, postaje nam jasno šta se zapravo tu dešava i gde sami sebe zamajavamo i gde sami sebi oduzimamo snagu, a i zapravo šta nam valja činiti da taj začarani krug prekinemo. Prema tome, kada stavite te izgovore na papir, kada vidite koji su to navodni i stvarni razlozi zbog čega nešto ne sprovodite u delo, vidite zbog čega je, znači, da li je to nešto realno ili je to nešto potpuno izmišljeno. Kad kažem realno, mislim zaista ili na neke trenutne obaveze ili na neku finansijsku situaciju, znači na nešto što je objektivno tako da to trenutno nije moguće ostvariti, što ne znači da neće biti moguće za nedelju, dve, tri. A kad kažem nerealne, mislim na zaista one neke produkte našeg uma, ali u onom smislu da su to upravo ti neki mehanizmi. Ja sam često pričala o mislima parazitima. Vidim da se dosta vas priključilo i Facebook grupi Letnja čarolija 21 dan izazov, što smo imali bukvalno ono program pre 3 godine kada je cela ova igrarija i počela. I tu sam upravo u jednom live-u pričala o tim misaonim parazitima. Znači, to su bukvalno, ne kaže se bez veze u narodu, oni crvići koji se pojavljuju, koji nas nagrizaju, ili recimo oni neki glasići koji kao na jednoj pokvorenoj ploči čujemo, mi taman pomislimo, jej, sad ću da uradim ovo, ono, kao si siguran da ti to možeš? Ili, što je ovo dobro, ma nema šanse, ti si propali slučaj, ili tako nešto. Znači, svi ti glasići koji se tu javljaju, ili crvići, kako god li ih nazvali, što je više ukorenjeno, to daje jednu čvršću, gušću energiju tih misli i jednostavno sama ta energija je ta koja nas sputava i siše nam našu, odnosno srče našu životnu energiju, odnosno ta naša životna energija odlazi na hranjenje tih obrazaca i misli parazita, tako da mi ostajemo sa manjkom energije da nešto realno i preduzmemo. Prema tome, vidite šta je od toga, od tih izgovora, što su zaista te neke izmišljotine, strahovi, sumnje. Ako su sumnje, ako su strahovi, preispitajte da li je to zaista tako, da li je to istina ili nije istina. I onda kad preškrabate sve ono što nije validno i sve ono što je nevažeće i sve ono što je totalno bez veze, kad suzite ceo taj spisak što vaših aktivnosti s jedne strane, što s druge strane tih izgovora i vidite šta je tu stvarno i objektivno, šta nije, tu ćete imati mnogo jasniju sliku o tome šta su prioriteti, kako ih valja sprovesti u delo i samim tim će i naša energija drugačije da teče, pa ćemo imati bolji, lakši, veći fokus na ono što stvarno hoćemo i što nam je bitno u životu. Dakle, nije bezazlen zadatak, znam da će vam oduzeti izvesno vreme, ovde treba sesti i pozabaviti se zaista tim stvarima, ali neka vam to bude dovoljno do sledećeg viđenja što je već sutra. Tako da sutra je zadatak broj 15. I ono što sam isto htela da vam kažem jeste da ja već izvesno vreme odlažem videe na neku temu. Tako da evo ja sad ovako javno vama kažem da ću dati svoj maksimum kada sve one realne i nerealne izgovore počistim i pobrišem i vidim šta je tu šta, da snimim te videe i da podelim sa vama sve ono što me inače pitate i što biste voleli da čujete od mene i da znate. Sve vaše predloge
Pitanja, sugestije i sve ono što vas zanima pišite mi preko maila umetnikduše@gmail.com. Možete pratiti i moje objave i tekstove na Facebook stranici Jelena Stefanović, kao i na Instagram profilu Jelena Stefanović.ch. Do sutrašnjeg zadatka, puno vas pozdravljam i srećan rad želim. Ćao!